Times, magazin. Pozorište, kultura. Knjiga, zdravlje. Slušate Puls magazin. Dobro jutro i dobro nam došli u emisiju Puls magazin. Očekuje nas zaista lep i prijatan dan i drago mi je što ste izabrali baš da budete sa nama ovoga prepodneva. Sa vama Dejan Jocić, Dragana Ratković, Predrag Peđo Jovanović i Tatjana Miražić. Nakon jedne muzičke numere otkrivam vam temu, navikli ste već u tom prvom satu, govorimo o zdravlju i jedna vrlo aktualna tema je u pitanju. Uz istu pesmu ja ustanem, legnem i sanjam što sanjaju, verujem svi, da jednome stigne ta strela ljubavi. Na abrakadabra, te hokusi, pokusi, čiribu i čiriba, odavno ja sam sebe navikla. Sve lažem kad kažem da dobro mi ide i nije se rodio taj, ili me ipak to vara osjećaj. Ti umeš da čuješ i da me razumeš kad ne umem često ni ja, u tome leži sva čarolija. Kada u meni sve vri i kipi, prekipi mi sve, smuti se posle i pre. Spane ti ta crna vi, oluja koja zna daleko sve od sebe da oduva. I tad dođe žuta mi minuta, dođe kao zadnja kap. Ti mi svetlo upališ u mraku, zaboravim ja na sve. Dobro mi ide i nije se rodio taj, ili me ipak to vara osjećaj. Ti umeš da čuješ i da me razumeš kad ne umem često ni ja, u tome leži sva čarolija. Kada u meni sve vi i kipi, prekipi mi sve, smuti se posle i pre. Sebe da oduva i tad dođe žuta mi minuta, dođe kao zadnja kap. Ti mi svetlo upališ u mraku, zaboravim ja na sve. Kao što sam rekla, razgovaramo o temi koja je izuzetno aktuelna, nažalost i dalje je aktuelno pitanje, a to je patološko kockanje. I tim povodom pozvali smo goste diplomiranog psihologa Jasminu Leković, osnivača centra Život nije igra, koji se bavi prevencijom i odvikavanjem od patološkog kockanja. Dobar dan i dobro nam došli. Dobar dan i hvala na pozivu. Evo da krenemo od toga, da li je kockanje igre i kada ona prelazi u patologiju? Jer postoje razne vrste igara na sreću, kockanje, pa onda imamo poker aparate. Da napravimo tu neku razliku, šta je ono što stvara najviše zavisnost i šta je najopasnije?
Prvo da kažem slušaocima da sam promukla i da zanemare moj neprijatni glas, ali bitno je ono što ćemo pričati. Da, da, da. Pa kockanje može da bude igra i zabava i tako i počinje kao igra i zabava. Mladi odlaze tamo, pa ne samo i mladi, odlaze i stari, ali najveći procenat je mladih koji odlaze u kladionice, automat klubove radi zabave, ali ne idu samo radi zabave, odlaze i kako bi došli do nekog novca, do lake i brze zarade. Pošto je sve instant i očekuje se instant zarada. Pa da, tamo se novac se brzo dobija i gubi, naročito na ruletu, aparatima, sada je popularna ova kladionica uživo klađenje i to je sve za one koji vole brzu i laku zaradu. E sad, oni koji mogu da se umere i koji ne povećavaju svoje uloge i koji ne pokušavaju da povrate svoje gubitke, to je negde društveno prihvatljivo kockanje, to je ono rekreativno kockanje, ali kockanje prelazi u patologiju kada počnu da povećavaju svoje uloge, znači kad nešto dobiju, kad dobiju na kladionici ili na ruletu, povećavaju svoje uloge ne bi li dobili još više i povećavaju kako bi dobili zadovoljstvo. Tolerancija brzo raste na novac i povećavaju te uloge kako bi dobili to željeno zadovoljstvo, onaj adrenalin, uzbuđenje i ono zbog čega idu. Zatim oni gube tu i vreme koje troše tamo, znači oni pokušavaju da povrate novac koji su izgubili ostajući igri ili dolaze sutradan kako bi nastavili igru i povratili taj novac. Postaju potpuno preokupirani kockanjem, razmišljaju po ceo dan o tome šta da igraju, neki po ceo dan igraju kladionicu, primjer uživo igraju preko telefona, preko aplikacija. I ta neka dobna granica kada se počinje, prema vašim istraživanjima, vrlo rano, već deca od 10 godina pored mnogih škola se nalaze upravo te kladionice. Pa da, učenici jesu ciljna grupa za kladionice, mislim, obzirom da se nalaze svuda oko škola, jeste ta 200 metara je neka zakonska udaljenost, ali se one nalaze oko škola. Istraživanje je pokazalo na 790 učenika iz 3 osnovne i 3 srednje škole u Novom Sadu da najviše njih, više od polovine počinje nešto da kocka, da igra neke igre na sreću između 10. i 14. godine, a to je najčešća kladionica. A ono što čujem od mojih klijenata je da neki čak počinju i sa 8 godina. Pa to je sa kladionicom. Je li to sa roditeljima ili samo inicijativno? Ima neki koji igraju sa roditeljima, zajedno popunjavaju tikete. Roditelji ih i šalju u kladionicama, da je deci ne samo zabranjeno da igraju, nego je zabranjen pristup uopšte u kladionicu. Oni ne smeju ni da ulaze ispod 18 godina. Ali igraju sa vršnjacima. Ovo što čujem od mojih klijenata je da zajedno sa svojim vršnjacima popunjavaju tikete i, znači, sa 8 godina uđu u kladionicu. Eto, negde mogu da uđu. A negde gde ne mogu, nađu neke starije drugare koji im budu posrednici, zamole njih i oni im uplate. A što se tiče ruleta, i to je ono što sam dobila u istraživanju podatke, ali ono što mi govore moji klijenti da počinju i sa 13, 14, 15 godina. Ne traže im uopšte sa 15 godina ličnu kartu. Da bi se stvorila ta neka zavisnost, pretpostavljam da je to i individualno, koliko prođe vremena da taj neko, evo recimo, ako počne sa 10 godina, pa imamo i neke koji počinju sa 20. Koliko je ta granica, odnosno vremensko razdoblje kada se stvori zavisnost, patološka zavisnost? Negde u proseku je to 12 godina. Od kada počnu nešto da igraju, pa dok se ne jave na odvikavanje, to je u proseku 12 godina. Možda bude od 1 do 24 godine kockarskog staža. U proseku je to 12 i najčešće dolaze u 20. godine. Ima oni koji dolaze u 30. Imala sam, najmlađi klijent mi je imao 18 godina, a najstariji imao 43. Ovo je, recimo, evo sad, skoro klijent koji je došao 18 godina, sa 12 godina je počeo da igra kladionicu, sa 15 godina je počeo da igra rulet, sa 16 godina je počeo da se zadužuje kod zelenaša,
pravio velike dugove, roditelji su dugove vraćali, to jest majka vraćala dugove. Tako da sada trenutno su dugovi nekoliko desetina hiljada eura. I ono što uvek govorim roditeljima i savjetujem da ne vraćaju dugove. A onda čujem kritike kako da ne vratimo dugove kad prete po život i šta može da se desi našem detetu. Stvar je u tome što dugovi nisu odjednom bili ni nekoliko hiljada eura, ni nekoliko desetina hiljada eura, nego su prvo bili mnogo manji. I trebalo bi već tada reagovati. Da, znači dugovi su bili u početku 100 eura, na primjer. Ili roditelji mogu da primete nestalo je zlato i novac iz kuće. Reagujte odmah. Roditelji pomisle, prvo što pomisle da je droga, retko kad pomisle na kocku. Znači treba odmah da reaguju i kad se pojavi prvi dug, jer zelenaši ne daju novac na lepe oči. Oni prvo mogu da daju 100 eura. Ako se vrati tih 100 eura, oni će sledeći put dati više, 200, 300. Vratit će im se tih 200, 300, pa će davati 500, pa tako će da povećavaju i kad imaju redovne platiše, oni će redovno njima davati novac, a roditelji vraćaju. I roditelji stalno traže obećanje od svoje dece, nemoj više to raditi. Ali to je nemoguće. A dete im obeća da više neće raditi. I to je problem, zato što roditelji misle da je u pitanju bezobrazluk ili neka loša faza u životu. Ili pubertet. Da je dete je to pogrešilo i da se to više neće dešavati. Međutim, to nastavlja da se dešava. Retki su slučajevi da ne nastavlja da se dešava. Gotovo pa da, ono, ja sad pričam iz mog iskustva šta se dešava, znači oni koji mi dolaze i šta oni meni pričaju, kakva su iskustva. Znači, potpuno se drugačije razmišlja pre nego što se vrati dug, a drugačije se razmišlja posle vraćanja duga. Znači, kad imaju dug, onda su pod pritiskom, pod tenzijom, nervozni su, neraspoloženi su i onda kažu samo da vratim ovaj dug i više neću kockati. On verovatno u tom momentu misli da neće, zato što je pod pritiskom i želi samo da se otarasi tog duga, pa se obraća roditeljima da vrati taj dug. Međutim, kad roditelji vrate dug, stvar je u tome što kad se prespava jednu noć samo, sve te neprijatnosti oko dugovanja i svega što su proživljavali nestanu. I počinju ponovo da kockaju. Znači neki sutrada, neki za dva dana, za nedelju, mesec ili nešto više. I onda misle da će kockati kontrolisano. Razmišljaju kad imam para kockaću, kad nemam neću. I sad ću ja pametno da igram. Međutim, taj period takozvanog kontrolisanog kockanja ne traje dugo. I jer oni su izgubili kontrolu zauvek, u stvari. Tu kod bolesti zavisnosti se izgubi kontrola zauvek. I on više ne može se stopira, ne može se zaustavi, ne zna da se umeri. Nema kraja, jednostavno opet ono kad dobije nastavlja da igra, kad gubi nastavlja da igra. Roditelji bi već tada u stvari trebalo da reaguju. To su neki prvi simptomi kada bi oni trebalo da reaguju i da potraže pomoć. Odmah. Znači čim primete da je nestalo zlato iz kuće, ako primete da nestaje novac ili neki vredni predmeti, odmah da reaguju. Ili ako se pojavio prvi dug, nije bitno koliki je dug. Znači, odmah treba da se jave, da potraže savet, da porazgovaraju. Inače, to nestaje tek tako. Možda će kod nekih prestati. Možda će neko napraviti jedan dug i neće više nikada, ali oni to ne znaju, to ne zna niko. Šta će dalje biti? A same šanse za izlečenje su veće ukoliko se na vreme jave, odnosno ranije, dok još uvijek nije stvorena tako jaka psihološka zavisnost. Pa bolje da se jave što pre, svi će imati mnogo manje stresa, mnogo manje posledica, mnogo manje izgubljenog vremena, mnogo manje izgubljenog para, izgubljenog ugleda i poverenja, pošto oni zavisnici izgube ugled i poverenje kod porodice, kod prijatelja, kod svih, osim to što su izgubili novac i mnogo vremena. Znači bolje na vreme, zato što neki će zapostaviti fakultet ili porodicu zapostavljaju, zapostavljaju decu, znači doći će do toga da ih ili ostavi devojka dugogodišnja ili da ih ostavi supruga zbog ponovljenih kockanja. Jesmina, hvala što ste došli sa problemima grla, pa predlažem malo muzike da predahnemo. Naravno, ukoliko imate pitanja, 210-1670, možete se uključiti u naš program. Come on, hold my hand.
not sure I understand this role I've been given. I sit and talk to God, and he just laughs at my plans. My head speaks a language I don't understand. Too much life running through my veins, going to waste. I don't wanna die, but I ain't keen on living either. Before I fall in love, I'm preparing to leave. Kill myself today. That's why I keep on running before I've arrived. I can see myself coming. Nastavljamo razgovor sa Jasminom Leković, diplomiranim psihologom, osnivačem Centra Život nije igra, koji se bavi prevencijom i odvikavanjem od patološkog kockanja. Jasmina, koja vrsta kockanja kreira najviše zavisnosti? Odnosno, koja vrsta igara na sreću? I treba to razlikovati? Da, to su ove posebne igre. To je kladionica i ruleti aparati. Znači, oni imaju potencijal da razviju zavisnost, za razliku od ovih klasičnih igara, loto, bingo, grab, grab. Znači, niko mi se nije javio da ima problem zato što igra loto, bingo ili grab, grab. Zato što ovi igrači jednostavno vole rizik i uzbuđenje i vole da probaju nešto novo, vole da se stvari brzo dešavaju. A ovde, kod ovih igara, se novac brzo dobija, brzo se gubi, brza je igra.
i zbog toga i stvara zavisnost, a zato im je interesantna. I postoji mnogo veća mogućnost da dobiju nešto nego što je to na lotu. Obično vam se javljaju oni koji su igrači ili vam se javljaju članovi porodice? Javljaju se češće članovi porodice, majke najčešće, mada zovu i očevi. Ponekad zove i brat, sestra ili supruga. Majke najčešće, ali se javljaju sami zavisnici koji su svesni da imaju problem ili su eto priterani negde u ćošak zato što imaju dugove pa pokušavaju da smire porodicu, ima i toga. Da iz tih razloga hoće da dođu, da bi porodica vratila dug i da se porodica malo smiri. Koji su to prvi simptomi na koji ukazuju da je došlo do problema i gde porodica treba da reaguje? Evo, ako prvo ću reći kod školske dece, pošto sam tu radila istraživanje pa sam dobila podatke od njih, ono što su oni odgovorili da slab uspeh u školi, izostanci iz škole, nervoza, razdražljivost, svađe sa bliskim osobama. Eto, to je ono, mada su navodili i dugovanja i krađu zlata i novca iz kuće. Kod svih ostalih možete da primetite po, odnosno njihove porodice, jel, mogu da primete po ponašanju. I samo još nešto kažem, da negde ne mogu da primete uopšte. A to je? Znači, jednostavno neki zavisnici jako dobro kriju ponašanje, raspoloženje. Znači, ne možete da vidite da se nešto čudno dešava, da nešto nije u redu. Negde roditelji primete da su neraspoloženi, da su njihova deca neraspoložena, da su nervozna, razdražljiva, da su nešto odsutni, zabrinuti, da se povlače u svoju sobu, da izbegavaju članove porodice, da izbegavaju kontakt očima. Naprimer, to je nešto po čemu porodica može da prepozna. E sad, neki još znaci kockanja kod mlađih ljudi koji nisu dovoljno iskusni, mogu da im nađu listiće kladionica, na primjer. Oni koji su iskusni, njima nećete naći listiće kladionica, zato što oni to vešto kriju. E sad, ako sumnjate da je u pitanju kockanje, onda slobodno proverite mail, ako uspete nekako, da ako znate šifru ili kako god probajte, zato što oni koji igraju online dobijaju obaveštenja na mail od kladionica. Isto tako dobijaju SMS poruke u telefon. E sad, te poruke mogu i da se stopiraju, da ih ne dobijaju više, ali na mail ih moraju dobijati. Možete da vidite na Google istoriju šta posećaju, ako nisu obrisali, a verovatno da nisu. Znači, na Google pogledajte istoriju, tu možete da vidite da li posećaju sajtove kladionica. Možete vidjeti po tome koliko vremena provode na telefonu. Sad opet kao svi provode vremena, svi su na društvenim mrežama i tako, ali ako pitate dete šta radiš toliko na telefonu, on će da kaže pa čitam štampu, listam nešto, gledam i tako, a u stvari igra kladionicu, a vi to ne znate. Znači, treba da mu uzmete nekad i telefon da vidite kakve on aplikacije ima, pošto ima tih aplikacija gde oni prate rezultate utakmice. Kada dođe, da kada ga nazovemo pacijent, to su pacijenti, ili tako? Klijenti, ja ih nazivam klijenti, ali neki moji klijenti kažu za sebe da su pacijenti. U pitanju je psihološka zavisnost, je li tako? Znači, nije zavisnost od medikamenata, pa se to tako dešava u mozgu. Psihološka zavisnost, to počinje tako što prvo oni koji igraju, odnosno oni koji nastavljaju igru, su oni koji su nešto dobili i osetili su tu euforiju dobitka, tu sreću, a u situacijama u kojima mi osjećamo zadovoljstvo i prijatnost se luči dopamin, hormon sreće i zadovoljstva, i čovek se vraća takvom ponašanju. I to je ono što u stvari stvara zavisnost, znači to osjećanje sreće i zadovoljstva, ali ne samo to, bitan je i način razmišljanja u nastanku i održavanju zavisničkog ponašanja, jer zavisnici imaju pogrešno verovanje da mogu da predviđaju rezultate kockanja. I što je kod njih prisutno, to je taj neki nerazumni i nerealni optimizam gde se oni uvek nadaju da će dobiti. Znači, oni ne razmišljaju o gubicima. Nikad ne razmišljaju o gubicima. Oni o gubicima razmišljaju kad se to desi, onda razmišljaju šta će i kako će. Ali oni se stalno nadaju dobitku i nikad ne gube nadu.
Evo, možemo da kažemo, vi sigurno ne gubite nadu i izlečenje. Kako izgleda? I stalno govorite o tome i o tome treba govoriti i prevenirati. Međutim, svjedoci smo da kladionice kod nas niču kao pečurke. Očigledno da je isplativ posao. Ne samo kod nas, već i u zemljama u okruženju, ali čini mi se da je to mnogo više nego u nekim drugim zemljama, razvijenim zemljama. Pa jeste, da, ovde kod nas i u regionu jesu mnogo raširene, jesu mnogo brojne su i dostupne su, i to jeste jedan od faktora rizika zašto toliko ljudi ide da se kocka i kladi. Jednostavno to se nudi kao vid zabave i razonode. I ljudi tamo, odnosno mladi najčešće, mada ima i starijih, ulazim ja u kladionice i vidim, sede i stariji ljudi tamo i igraju, ali obzirom da se meni javljaju najčešće mladi u 20. godinama, znači da najverovatnije da je tog uzrasta najviše na takvim mestima. Na koji način izgleda vaš rad sa klijentom i pristup? Prvo je važno da dođu na taj prvi razgovor sa porodicom. Mora biti porodica uključena, mora biti tako? Porodica uključena, da jednostavno se porodica upozna sa problemom. Jer na tom prvom razgovoru i porodica čuje neke stvari koje nisu čuli do tada, koje nisu znali. Znači, prvi put tad nešto saznaju i prvi put se tad upoznaju sa problemom i shvate koliko je to ozbiljno. Sad šta mi tu dalje radimo sa klijentom, znači bitno je da on menja taj svoj način razmišljenja. Malo pre sam spomenula ovo, da oni imaju ta pogrešna verovanja, da mogu da predviđaju rezultate istraživanja, rezultate i kockanja. I bitno je da otkrijemo okidače. E sad, ti okidači mogu biti da li dosada, jer vrlo često odlaze tamo zato što im je dosadno, ne znaju šta da rade, ne znaju šta će sa sobom, kao ovo što sam malo pre spomenula, da se nude kao vid zabave i razonode ovde kod nas i jednostavno tamo provode svoje slobodno vreme, a nadaju se da dobiju neki novac. To, da kroz igru i zabavu dođu do brze i lake zarade. E sad, treba da razvijamo i strategije prevazilaženja problema, odnosno kad im se kocka, šta da rade. Šta da rade u takvim situacijama, da li da nekog pozovu ili već nešto drugo. Važna je tu i finansijska zaštita porodice, znači zavisnici ne smiju da nose novac sa sobom, tu se dogovorimo da nose vrlo malo svoto novca, baš koliko im je potrebno za taj dan, i da im se onemoguće pristupi uopšte računima, platnim karticama, da ne drže zlato u kući i neke druge vredne predmete koji bi mogli da posluže kao zalog. Moramo da postavimo i neka pravila u ponašanju, znači osim tog što sam rekla, da ne smeju da nose novac sa sobom, ne smeju da odlaze u kladionice, ne smeju da odlaze na ta mesta ni da popiju piće. Ako hoće da popiju piće, onda ima kafića, ima drugih mesta gde mogu to da urade. Trebalo bi da se distanciraju od ljudi koji kockaju, koji klade, pa što su društva. Često da bili u takvom okruženju, i da ne razgovaraju o tome, da ne posećuju sajtove i aplikacije gde prate rezultate, kvote i tako dalje. Znači da se distanciraju od svega toga. Pretpostavljam da ste imali takve slučajeve s obzirom na to da evo već deca od 12 godina, kažete, ulaze u kladionice i ulaze u taj začarani krug, da novac koji recimo dobiju za užinu oni kreću već sa ulogom. Pa da, to sam u istraživanju dobila podatak, ali to sam slušala i od klijenata isto to. Istraživanje kaže trećina učenika odgovorila da ulaže svoj novac za užinu u igre na sreću, pokušavajući nešto da dobije. Prema tom istraživanju, da li ima više muške ili ženske populacije? Muških mnogo više, da. Muška populacija je rizičnija mnogo od ženske. Mada slušam sad, vidim ih ja po kladionicama. Uglavnom ono što vidim da žene igraju aparate
Ima one koji igraju rulet, više to čujem od klijenata, ja ih retko vidim kada navratim negdje. One će teže potražiti pomoć. Pa teže će potražiti pomoć, da. Zašto? Žene će teže potražiti pomoć, kao i sa svim vrstama, kod svih vrsta zavisnosti žene se teže obraćaju. Pa mislim da je žene više sramota da se obrate, da verovatno bi trebale da budu fine i za primjer, a ne da budu kockari koji rasipaju i troše novac. Sramota ih je. Sramota je i ove muškarce da se javljaju. I njih je sramota. Sve gore što je ego veći, to im je teže da se jave. Jednostavno naprave velike dugove i ne smeju da priznaju da su napravili grešku. Ne smeju da priznaju porodici grešku. I ja im uvek kažem, bolje, već ako napraviš dug, onda priznaj manji dug. Lakše je to vratiti. Nego vratiti dug od 10-20 hiljada eura ili više, 30, kad treba nešto da prodate. Javi na vreme, onda često neće, ne smaju da priznaju do kraja. Vrlo često ne priznaju i kad dođu kod mene ne priznaju do kraja. Neki priznaju, ali neki ne priznaju do kraja dug. A to je jako važno i to im i objasnim, zato što ako ne kažeš sada pa prijaviš posle mesec dana, niko ti neće verovati da nisi kocka opet. I bolje reći što pre taj dug, kaže sve ako hoćeš da rešavaš problem. Ali njih je često sramota i strah da kažu roditeljima, jer se već pre toga dešavalo x puta da su vraćali dugove. Negde se dešavalo recimo i da nisu vraćali, nego samo odjednom se pojavi dug od nekoliko hiljada eura, na primjer, ili nekoliko desetina, zato što nisu smeli da kažu. To su mi ređi slučajevi bili. Pošto pretpostavljam da ima i oni zavisnika koji ne žele da potraže pomoć i ne smatraju da su zavisnici, na koji način roditelji, porodica, okruženje, možda i prijatelji da reaguju i da li mogu doći kod vas na savjetovanje, na koji način da ih, da tako kažem, prisile da potraže pomoć? Da, imaju takvih koji ne priznaju ne priznaju da imaju problem i vrlo često zavisnici od kockanja, imaju stav, sam ću rešiti problem, sve je to u mojoj glavi. E sad, što je najgore, što to njima i porodice govore. Reši sam problem, to je u tvojoj glavi. Često očevi im govore. A u toj greška. Da, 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 to je u tvojoj glavi. Kako možeš da se ne kontrolišeš, kako možda ne budeš karakter, preseci to, reši to i kraj. Ali to nije tako, to je bolest zavisnosti. A na taj način, da li se na taj način stvara u stvari kontraefekat, je li tako? Pa stvara se kontraefekat, zato što on neće prestati da kocka. Da. Neće prestati, oni vrate dugi i kažu, budi karakter, nemoj više da kockaš. Tako se problem ne rešava. Tako da bi oni istrajali u svojoj odluci, dali smo savjet kako ne reagovati, kako bi roditelji trebali da reaguju, da pristupe i da ga na fin način ubede, a da ne zna da je ubeđen. Kod nekih vrlo je teško. Jako teško, da, zato što su me zvale neke majke koje znaju, imaju dokaze da sinovi kockaju, ali one neće da priznaju, vrlo su agresivni i vređaju svoje majke. Sad, neke druge moguće ubediti da dođu. Bitno je sesti i porazgovarati sa njima. Treba im probuditi savest. Znači, reći im da im nanose bol i patnju i da oni jednostavno ne žele to više da trpe. Možda ih i osnažiti da oni u tome mogu da uspeju, da to pobede. Treba, ali treba im i reći, idemo da potražemo stručnu pomoć, svi zajedno idemo na jedan razgovor. Znači, jako je bitno da dođu. Sad, teško ih je nagovoriti, ali, kažem, treba da sednu i da porazgovaraju, da pokušaju da mu probude savest na taj način, što će mu reći, jel, da jednostavno više ne žele da trpe i da tolerišu takvo ponašanje. Ako treba, ono što ja kažem, sad možda će ovo zvučati jako grubo, ali ja sad ovo govorim iz svog iskustva i ovo nisam govorila nekada, ali sad govorim. Jednostavno, ako treba, istarajte ga iz kuće i promenite bravu. Jer to mi čak i sami zavisnici kažu kad ja pitam, a šta su trebali roditelji da urade? Jesu trebali da vraćaju dugove toliko dugo godinama? 10 godina su trebali da vraćaju. Kaže, ne, trebali su da me istaraju iz kuće. Mislim, sami oni znaju da je to bilo pogrešno. I da dugovi ne treba da se vraćaju. Znači, jednostavno, nekad morate tako da reagujete.
Dobro. Ako ne znate, mislim, najbolje da sami ne rešavate problem, nazovite, pitajte šta da radite u pojedinačnom slučaju. Nemate dovoljno znanja ni iskustva, ja ovo radim već 6,5 godina, svašta sam čula. Nemate dovoljno znanja ni iskustva da biste znali šta u ovakvim slučajima raditi. Preduzimate sami, roditelji preduzimaju sami da reše problem, vraćaju dugove, a to je potpuno pogrešno. Malo muzike pa nastavljamo. Davno je davno bilo to, u ljubav vjerovali nismo. I dođe dobro, dođe zlo, našli nismo. I kratko traje svaki dan, kad slušam što mi kažu vali. I za tren prođe onaj san, u kom smo nebom ruku dali. Samo simpatija u nama uvijek živi. Tako kada dođe vreme za simpatije, neki dečaci nađu upravo simpatiju u kocki kao simbolu žene, odnosno devojčice, yes, ženskog principa. Da, ja se šalim sa klijentima pa im kažem, rekao, jel da ta kocka veoma podseća na ženu, liči na ženu. Kaže, pa jeste, da, razvija se tu neka hemija, to je onaj dopamin što smo pričali, onaj hormon sreće i zadovoljstva. I onda kaže, vuče me, ne mogu da se oduprem. Privlače me, da. Nije nikad na gubitku, jako me vuče i ne može da se odupre. Tako da, podseća na ženu i podseća na tu zaljubljenost. Pritom, potpuna ta preokupiranost, jel, kockom, i onda ih u stvari žene ni ne zanimaju toliko. Znači, kocka je
na prvo mesto, zamenila ženu. Zamenila sve. Da, ali pa postoji hemija. Koliko su oni ubedljivi, pa dok razgovaramo, stičem utisak da nema neke velike razlike između zavisnosti od alkoholizma ili zavisnici od narkotika, jer su oni vrlo vešti da vas ubede da će moći da vrate dugove i tako dalje. Kakve ste vi imali situacije? I možda da ispričamo neku anegdotu. Da, jesu vrlo vešti, pogotovo kad roditeljima obećavaju da više neće kockati, samo da vrate dug, mada i meni znaju da obećavaju da će vratiti dug, ali vrlo su smešni. Roditelji u to poveruju, pošto su baš ubedljivi, znači plaču, mole, kleče, odlaze u crkvu da zapale najveću sveću, zaklinju se nad grobovima predaka da više nikad neće kockati i roditelji poveruju to. Međutim, to je jednostavno, to nije istina, zato što oni nastavljaju i dalje da kockaju i onda dolaze kod mene i onda mi pričaju to i roditelji i oni mi pričaju šta su radili, kako su ubeđivali roditelje. Mislim, oni su verovatno u tom momentu mislili da više neće, ali eto, vidite na što su sve spremni. Tako da nemojte da padate, roditelji, porodica, nemojte padati na te fore. Kada ste rekli, tako se zavisnici ponašaju. Kada ste rekli da u stvari zavisnik mora biti dobrovoljno nateran od stare porodice da potraži pomoć, to je isto i kod alkoholizma, ta neka vrsta surovosti, možda se roditeljima čini da treba surovo da reaguju, da promene, što kažete, bravu i da ih ne puste da uđu u stan, da ne vraćaju njihove dugove koji su u početku manji. To se isto dešava i sa alkoholizmom, pa i sa narkoticima. Znači, mora se zauzeti taj jedan stav koji se, pretpostavljam, roditeljima je vrlo teško, pa i prijateljima. Jako je teško roditeljima. Vrlo lako padaju na te njihove šeme u kojima su pa vrlo rašti. Padaju, da, na ta obećanja, i majke su u stvari jako, jako osetljive na sinove i oni najčešće majke izmanipulišu da vraćaju dugove. I onda majke se snalaze, podižu kredite, refinansiraju kredite, pa onda znaju da kriju i od očeva, da očevi ne znaju šta se dešava. U stvari, one su onda saučesnici, možemo pa reći. Pa one su saučesnici, upravo to. Znači, na taj način one samo podržavaju kockanje, nagrađuju kockanje, kockanje se nastavlja. Zašto bi zavisnik prestao da kocka kad vi finansirate njegovo kockanje? Znači, on nije osetio posledice kockanja na svojoj koži, nije nikad vraćao dug, pa što bi da prestane? Dakle, tu se mora imati vrlo jasan stav. Jeste, roditeljima tu jako teško da urade neke stvari koje ja kažem da urade, ali ako već pretaraju sa tim, već kad su došli pa su vraćali dugove toliko, jednostavno moraju na neki način da ih prisili da dođu. Ili ćeš da ideš na lečenje, ili ćeš da ideš iz kuće. Znači, jednostavno mora neki drastičan stav da se zauzme. Dakle, rekli ste neki proces izlečenja od momenta javljanja pa do, da kažem, potpunog izlečenja, neki najkraći i najduži rok? Pa ovako, bez neke 2 godine stabilne abstinencije ne mogu da kažem da je neko izlečen. Ima klijenata koji su mi dolazili, na primjer, pola godine, neko je dolazio godinu, neko dve, neko duže. I sa onima koji su dolazili kraći, s kojima sam u kontaktu, i dalje dobro su, ne kockaju. Taj neki najkraći period je 2 godine, kažete. Htela sam da kažem šta je bitno, da neki zavisnici prođu lakše kroz ceo proces odvikavanja, neki teže. A je li to zavisi od ličnosti, od porodice ili od svega zajedno? Pa zavisi od njihove odluke, mislim, odluka je jako bitna u svemu. E sad, zavisi od impulsivnosti, koliko je neko impulsivan u stvari. Njima je teže da oni se vraćaju u kockanju, jednostavno teže uspevaju da savladavaju tu potrebu za kockanjem, pa onda se dešavaju ti recidivi, ponovljena kockanja, recimo posle 3 meseca ili posle 6 meseci, na primjer, imala sam takve slučajeve, znači, posle pola godine da napravi. Pa se desilo da bude mira, na primjer, godinu dana, pa posle godinu dana opet se kocka. E sad, bitno je samo tu da ima i podršku porodice, podršku supruge, jer i supruge više nemaju živaca, svi su tu iscrpljeni, umorni od svega,
ali bitno da ih ne ostavljaju u takvim situacijama, pogotovo kad se vidi dobra volja i želja. Nije lako se izboriti sa ovim. Pušači znaju koliko je teško ostaviti cigarete. Znači, kad pokušaju da ostave, pa neki ostavlja, neki odmah ostave, znači preseku, pa ostave kao i moji klijenti, jel nekad odluče i kraj, više se nikad ne vraćaju kockanju, znači ne prave recidive, neki prave recidive. Sa cigaretama isto tako, mislim, neki su ostavili odmah, neki su 10 puta pokušavali, neki nisu nikad ni ostavili. Tako i ovde isto. Rekli ste da vam se najviše javljaju 20-godišnjaci. Šta je sa starijom populacijom? Koji vam je bio najstariji klijent koji se obratio za pomoć? Najstariji je imao 43 godine. On je skoro tad i počeo, možda neke 2-3 godine. Kocka, 4, rulet je bio u pitanju, ali on je nešto brzo odustao. Brzo odustao od lečenja? Brzo odustao, da, on je i sa suprugom je imao problema i supruga ga je i ostavila zbog toga. Da, tu dolazi često do upravo pucanja, do razvoda, do velikih problema u porodicama koje imaju zavisnika od kockanja. Da, dešava se. Gube se stanovi, gube se nekretnine, gube se porodice, gubi se poverenje porodice. Koliko je to teško, recimo, prići zavisniku koji je već u nekim zrelim godinama? Ili nema razlike? Pa, nema razlike, bitno je da želi da rešava problem. Ali mislim ako da ne želi, onda je... Ako ne želi, onda je problem i sa mlađima i sa starijima. Ali opet je bolje da neko dođe mlađi zato što je manje problema napravio. Mada opet ni to ne mora da bude pravilo, zato što evo, navela sam slučaj 18-godišnjaka koji nikad mi se nije javio neko stariji koji je napravio toliki dug kao on, a tako mlad. Vi svakog dana od 10 do 12 delite besplatne savete. Možemo li reći na koji način mogu da vam se obrate svi oni koji su primetili, evo, govorili ste i simptome i načine na koje roditelji mogu da prepoznaju upravo tu problematiku kod svoje dece. Kako da vam se jave i na koji način uspostavljate komunikaciju? Nek mi se jave na telefon. Možete reći da. 069-275-0045. Pretpostavila sam da nećete se javljati u ovoj emisiji, jasno mi je sve, ali možete nazvati posle emisije, pitati sve što vas zanima i kako da otkrijete problem i kako da prepoznate problem i kako adekvatno da reagujete. Znači sve što se tiče zavisnosti. Svakim radnim danom od 10 do 12 je savjetovanje. Slobodno možete da pozovete na telefon. Da li raditi putem maila? Pa može, ali bolje na telefon. Mislim, lakše ću im objasniti putem telefona nego imali ste i klijente da radite izlečenje putem Skype-a? Da, radimo putem Skype-a. Ako mi se javljaju negde iz Srbije dalje ili, na primjer, iz Nemačke. I samo da kažem da svi pozivi su anonimni i poverljivi, tako da ne morate uopšte da se predstavljate, to nije bitno. Slobodno pozovite i pitajte. Da, to je vrlo važno. Da. Koliko država bi trebala da učestvuje, dakle, da li bi nešto značilo u prevenciji da se smanji broj kladionica koje, kao što kažem, niču umesto da se smanjuju? Da li bi trebalo da postoji određena starosna dob ulaska, kao što imamo filmove zabranjene deci mlađim od 18, 12 i tako dalje, što imamo u uglu na... Pa piše, ali piše u zakonu, piše na vratima, samo što na vratima kladionica, automat klubova. Ali se ne pridržavaju svi, neki se pridržavaju, neki ne. E sad, to zavisi od ljudi koji rade tamo, da li će tražiti ličnu kartu ili neće tražiti ličnu kartu. Mislim, i da se kladionice nešto udalje od škola, jel da to nije ta propisana razdaljina kao što je sad 200 metara, neće se ništa promeniti. Zato što su one i dalje dostupne i brojne. Znači, to neće pomoći. Jednostavno treba raditi prevenciju. Evo, kao i mi sad na ovaj način pričamo o tome. A trebalo bi raditi prevenciju u školama i sa učenicima i sa nastavnicima i sa roditeljima, i da ono što je važno, da roditelji ne popunjavaju etikete sa svojom decom, da se neko, jer to jeste kockanje, tako počinje bezazleno i kao igra. I roditelji uopšte ne misle da će tu doći do problema, i onda kad dođu zajedno sa svojim sinom koji je napravio ozbiljan problem na kladionici i velike dugove, otac kaže, pa ja sam mislio, to igra, mi smo igrali za 50 dinara,
Nisam mislio da do ovog možda dođe. Znači, nikad ne znate kad može da dođe do ovoga. Moji klijenti uplaćuju na tikete i po 50 i 100 hiljada kada dođu u fazu zavisnosti. Tako to je već patološka zavisnost, da, koju vi i lečite. Jasmina Leković je diplomirani psiholog, bila naš gost. Evo, vrlo brzo nam je proteklo ovih sat vremena. Možemo ponoviti još jednom vaš broj telefona, dakle od 10 do 12 sati svakim danom. Recite još jednom. 069-275-0045. Hvala vam puno. Vi ste i osnivač centra Život nije igra. Dakle, kocka nije igra i to neka bude poruka. Kocka nije igra, da. Ne kockajte se sa životom, život nije igra. Hvala vam puno na gostovanju. Hvala i vama. Izgubila, onda samo sam se pustila da